Ajde, drugi. Dobar dan, drugi daj, dio. Daj, drugi. Dobar dan, došli smo u drugi dio. Sada je na redu veliki Ben. Pokažite petardu. Evo vidite. Evo, kao će vidite, ona je jako opasna. Hita se samo u... Drugi razred. Ne drugi razred, četvrti. Drugi razred kvalitete. Drugi. Znači, hita se kad imaš 12 let. Ok, ajde. Najviše, stani tako tu. Ili od... Ili, ili... Tu stani. Evo, sad ćemo vaš gat. Da? Sad ćemo lipo vaš gat. Idemo! Evo vidite kako. Dobra petarda. Evo vidite kako puca. Na redu je velika mega. Evo velika mega. Ima kratak fiti, znači ona je jako opasna. Znači zajedno drugi se, razred. Zajedno se hita, drugi razred. Znači odmah se hita, še je opasno. I od 12 godina naravno. Evo malo, malo, ovaj, malo sadano se... Neće da se vaš ga, aš kao će sam rekao prvo voda puše, ova naša poznata malinška. Čekaj, stani, stani. Neće da pukne. Neće da pukne, nisi vada dobro, nisi dosta baš glavo. Oprostite, ali evo, šta se gledali, gledali. I vidimo se u trećem dijelu.